Ovo je stiglo iz Velike Britanije, možemo da nazovemo i akciju Deca deci. Deca su sama pakovala poklone za decu u našoj zemlji. Tako da, evo, pokloni su stigli i do naše škole. Poklone ćemo podeliti deci primerenog uzrasta. To će biti deca iz produženog boravka i deci iz naših izdvojenih odeljenja.